Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, dobrodošli na naš 33. podcast MMA novosti. Sa mnom danas, da kažem, moj verni podcast, Aleksandar Ilić. Standardna ekipa. Da. Kako si ti, Aleksandar? Evo, nije loše, prati, kažem, došao sam sad malo stavljeno, pa se još privikao na ovu vremensku zonu i novo sivilo, oblačno vreme, kiša i zimu ovde, kako se zove, pa mi malo teško pada, ali dobro, sve drugo je kako treba. Ti si, samo da kažem, slušalcima koji nisu upućeni, Aleksandar je sad bio na pripremu u Tajlandu, potpisao si za Phuket Top Team, jesam, da. Za njih u buduće, tako da imamo lijepe vesti. Aleksandre, mislim sam da popričam malo o ovom UFC-u što je iza nas. Denis Bermudez protiv Korean Zombija. Šta ti kažeš o borbu i šta kažeš o povratku Korean Zombija? Pa ne, znaš šta, ja Korean Zombija baš sam on ranije i pratio i mislim, pratim ga i sada, ali svi znaju manje više ko prati MMA ozbiljnije da je on imao problem što se tiče, mislim, problem. I što najgore, njemu to nije ni bio problem, da je odsustvo za vojsku, koliko je bio? 3 godine, koliko je? 4 godine, znači to, ko njih u Koreji, eto, ko malo se nije upućen, znači složi se vojsko oko 3-4 godine i on jednostavno dobio poziv, tako da oni bukvalno, što se kaže, ne jebu sistem. Da li ste vi vrhunski sportista, predsjednik ili ne znam ko, znači ono, kad dođe poziv za vojsku, tu se priča završava. Tako da nije se on i bunio, on je čak, ono, bukvalno njemu je to bilo čast da ide u vojsku. I bio sam malo skeptičan, pošto mu pomislio ono što ko zna koliko će to utjeciti na njega, koliko će moći u toj, dok služi taj vojni rok, da posvećuje pažnju MMA pripremama, da trenira, da uopšte ostane u nekom, ono, opet kad izađete iz svog sporta, ono, zamislite sad, ne znam, nekog vrhunskog sportista, nebitno od borca, znači, ne znam, uzeti Novog Đokovića 4 godine i baci reket, nek ide, nek stavi pušku i nek ratuje negde ili nešto, pa nek se vrati da igra tenis, znači, ono, ko bi normalno pomislio da njega može i dalje biti vrhunski teniser. Tako i u ovom slučaju, znači, jednostavno, baš sam bio skeptičan i praktično ljudi su malo i zaboravili na njega. Doduše, njegova posljednja borba je bila, čini se, s Jose Aldom, kad mu je ono rame ispalo, šta je beše bilo na meču. Da, pre toga je vezivao par pobjeda i on imao onaj ludački, onaj twister, ono, baš je bio onako hajp oko njega u tom trenutku, ovaj veliki. Tako da sam se ja baš obradovao sa tim mečom i njega da vidim opet u ulozi. Njegove, pošto ja njega jako cenim, pošto mi mislim da je izvanredan borac, da je on izvanredan borac. A što tiče Denis Bermudesa, mislim da je baš bio odličan matchup. Naš Denis je isto stvarno dobar borac do duše. Malo je bio šarenolik u zadnje vreme, što se tiče ono, imao je i pobjede i poraze, kako se zove, gubio od Ricarda Lamasa i Jeremy Stevensa, onda je povezao 2 pobjede, pa opet je gubio, kako se zove, mada i njega nešto nisam, ne znam kad je radio on posljednji meč. Pa ja mislim da je radio, sad se tačno pogledam, protiv Ronnie Jasona, sad u augustu, koji je 6. Da. I to je meni bila najveća njegova prednost, znaš, zato što on ima opet neki kontinuitet. Iako je bio šarenovi, što kažem, gubio je nešto ovo ono, mislio sam, znaš, da će mu to dati veliku prednost što se tiče toga, jer on opet se borio konstantno, za razliku od Korean Zombija, znaš, iako po meni, da je bio Korean Zombie, da je imao taj kontinuitet, odmah bi mi favorit bio Korean Zombie. Iako sam navio za njegovom meču, nisam očekivao da će ga ovako brzo završiti. Duše, meč kako je krenuo, boga mi, pogađao je Denis Bermudez, na početku više njega pogađao i ono, zateturo ga i onako, baš je bilo neizvesno i onda nijekud, čini mi se, desni aperkat da je prošao i bukvalno ga je ugasio već na nogama. Tako da ono, stvarno super meč, odličan event. Ja inače volim manje kategorije, zato što su jednostavno imaju ono što kaže gas tank za 5 rundi i nestaju ko osice su, bukvalno. Tako da ja volim da gledam i te manje kategorije, nema veze što to nije moje kilaže i ostalo. Tako da uvek su neki dobri mečevi u pitanju kad su na tom main kartu. Da, slažem se s tobom, mislim. I to je stvarno fascinantno da ti dođeš posle, dobro nije 4 tačne godine, 3,5 svakog gledam tačno, onako baš tačno.
Ali da ti dođeš, napraviš takav comeback, razumeš, da se vratiš u borbe sa čovjekom koji se stalno borio, znači, svako zna kad mami se taj ring rost i sve to ima utjecaj i vratno na psihu, da nisi duže vrijeme bio u oktagonu, vrataš je bukvalno među, znači, top, kažem, vrhunskim, vraćaš najbolju organizaciju sveta, da se najbolji borci bore, a ti nisi radio borbu 3,5 godine. Mislim, to je svakom času. Neverovatno, mislim, ono, ja znam jedan primer od tih vrhunskih sportista, to je bio Michael Jordan koji ono prekidao košarku, pa je išao igrao profesionalno bejzbol i golf, pa se vratio i opet uzimao prsne. Mislim, ne mogu porediti Korean Zombija sa Jordanom, jer Jordan po meni najbolji, najveći sportista svih vremena, ali hoću da kažem, da napravim paralelu u smislu, prekinete se, bavite profesionalno i totalno je profesija nešto drugo. Njemu u tom slučaju je bilo vojska. Sad ja opet kažem, ne znam kakav je tretman imao u vojsci, da li on uopšte mogao da, je, da bar da trenira, da održava tu neku vrstu kondicije, da mozak svoj, znači da usmeri na borilište, na neke stvari, jer bukvalno jeste da ti to znaš i ostalo, ali ti kad izađeš, ono, to se oseti, bukvalno se oseti, ljudi zabore, ja znam, ono, ljudi posle operacija, nešto tu dolazili u salu ili posle što ti kažeš napravi pauzu, vrati se, bukvalno ono, kad uđe u double leg, ti vidiš da izgubi osjećaja, kamoli za borbu ili za neki meč, ono, znaš. Da, mislim. Tako da ovaj stvarno me oduševio, znači nemam reći, znači očigledno je super talentovan momak i neverovatno ima dobru glavu, čim to nije se videlo na meču, znači da je on bio odsutan, znači bukvalno svaka čast, znači nemam reći. Ne znam ako si gledao borbu protiv Ovin San Priksa i Volkan Oezdemira. Nisam. Pa ja sam se bošao, Ovin San Priks je borio protiv čovjeka koji je prvi put borio svojim celu. I poražene pod njem odlukom sudija i meni jako drago da što je, kažem, Evropa, niko je pobedio u Vincent Priksa i on, inače Volkan je, ne znam tačno dakle, ja sam vidio sam neke slike sa vrte po Facebooku da je nešto iz Švajcarske tamo da živi, da trenira, ako to nemojte mu za reći. Da. Ali to mi jako drago, vidim da se takav ovaj, takav iznenađenje desi, niko nije očekio da će on pobediti. A i ovo je samo još jedan dokaz, svako ko gleda juče ovu cijelu priredbu, ovo je samo još jedan dokaz da ove manje priredbe koje možda nisu toliko, kažem, da nema toliko puno zvezda na fight cardima, mogu biti jako zanimljive. I nekako ja ponekad više volim pogledam jednu priredbu koja je tipa ovakva, nego recimo UFC 208, nešto tako, razumeš. Sad ti, da si, razumem šta ti da kaži, da. Da manje priredbe je biti jako zanimljive, tako da... Pa, znaš, često ovaj, te neke priredbe koje su, ono, kažeš, redni brojevi UFC-a, misli se na glavni UFC, neka znaju ovaj da podlazi, da imaju problema sa tim povredama, da se otkazuju neke meče i pa onda, znaš, ono, prevelika očekivanja, ne znam, teški mečevi, onda ti mečevi ne budu onako, da kažeš, ne ispune očekivanje gledalaca, znaš, jer opet se radi zbog publike, u smislu previše ovaj, uloga u meču i onda možda previše borci taktiziraju ili nema nekih atraktivnih poteza, ode se na odluku sudija, pa naš. Da. A vrlo lako se desi na tim nekim manjim eventovima, recimo kao što je bio meč Kup Sonsona sa ovim, opet sam zaboravio kako se zove, ovaj, Elisa Horanac, šta je momak, ili, ne mogu se setim, ovaj, znači meč godine, ono, bukvalno bomba meč, znači skoro nisam gledao tako dobar meč, znači. Da, znači, tako da jako često na tim manjim priredima može da se dogodi neki top meč i da ovaj bude, znači, kao i u ovom slučaju izabran za meč godine i za naš. Ne. Tako da, naš, ono, slažem se sa to. Zove se Doho Choi. Da, Doho Choi, jes. Nešto sam zaboravili njegov ime, tako da. Ne, stvarno, jako puno puta, ono, takve priredbe iznenade. Ali ja mislim da to može biti zato što mi previše očekujemo od tih velikih priredbi, razumeš? Puno je u marketingu uloženo, puno veći se hype pravi, razumeš, ti očekuješ da će biti puno bolje. I onda ne bude to što si očekivao. Mislim, tako bar mjesec ja ponekad, znaš. Slažem s tom gotovom. Da pređemo na ovu sledeću UFC priredbu, UFC 208, koja će se držati u Brooklynu. Glavna borba večeri je između Holly Holm i Germanije de Radamije. Randamije, malo mi je teško to njeno prezime. To su dve odlične stand-up borke, znači i Holly Holm i od druge, znači njih dvije su jako dobre u stand-upu. Slažem se, da. I
Mislim da ovo može biti jako dobra borba. Znači, ja da čekam pa, jednu borbu. Više pa znaš šta, ja recimo, ja generalno znam da dosta ljudi ne volije gleda žene ili smatra žene nije mesto, ne znam, boriliš i to, ali ja lično smatram da često ženski mečevi mogu da budu i atraktivniji i bolji od muških mečeva iz razloga što mi se čini da se žene mnogo više bore srcem i ovaj, da dosta emocije ima tu. One se bukvalno, jer znaš kako, često, pogotovo što sam ja u tom sportu, a i ti to sigurno si prenio, znači muškarci kad se bore dosta ima tog marketinškog hajpa u smislu prozivanja, ne znam, sad će on tebi ovo ili ono, ili skaču jedan drugo na konferenciji, ili svega toga ima. I ima naravno i da se mrze i svega, dešava se, ali mislim da kod žena toga nema toliko. Znači, žene bukvalno, znači, one ako se ne vole, to je isplivalo iz njih, to je jednostavno, znači, mislim da tu nema tolike glume, kao prodamo karte, kao naš i on. Znači, one bukvalno se ne vole, to je, ja sam imao par imenaca, sam imao ovaj priliku i uživo da budem, gde su žene nastupale, pa kak, ono, bukvalno oni bi se ispobijali pre meča i posle meča, pogotovo muškarce, recimo, završi se meč, to je 99% slučaja ruka se pruži ruci, znači može se popiti piće i nikakav problem, to se stvarno gleda kao sport, znači ja prvi forsiram tu priču i stvarno hoću da verujem da je to tako, ako žena je to malo drugačije, ja mislim da žene jednostavno ne mogu da se skrasi ni posle meča, niti bilo šta, imaš onaj primjer kad je Ronda čak tri puta dobila miše, neće da i pruži ruku posle meča, znači onda je bukvalno ispadala po meni takav smrad, ali to je jednostavno kod žena to tako, znaš, i onda to se odražava i na meči, često njihovi mečevi budu bukvalno ono, bez pretjerane taktiziranja, znači otvoreni, to je bukvalno vatromet, tako da ja njihove meče stvarno volim nekad da gledam i mnogo su požrtovanije nekad od muškaraca, tako da su to jako dobri mečevi, tako da ne sumnjam da ovaj meč može biti dobar. A što se tiče te divizije, pa šta reći, ono što ljudi već nisu videli, što ne znaju, znači, baš su Holly Holm iznenadila Rondu, onda Miša uzima naslov, Miša opet gubio da Amande Nunes, znači to je krenulo svako svakog i malo se tu izgubilo sve, evo sad Amanda je opet pobedila Rondu, tako da ono malo sada mogu da kažem, ono može se već zvati šampionom jer je odbranila pojas i ono, naš Holly i Miša nisu branile, ono, gubile su svaki prvi meč, iako su vrhunski borci, to niko ne spori. A što se tiče ove Jeremy de, kako si rekao, de Randami, kako se već čita. Da. Ne znam, gledao sam, znam da je stand-up bor, znam da dolazi iz Holandije, ali nisam toliko pratio njenu MMA karijeru, znaš. Ali ovaj, mislim da je ovo Holly Holm ovde favorit 1-1 i da ima mnogo više iskustva u MMA i ovaj, u tim velikim mečevima. Mislim, ne znam da li Jeremy uopšte bila nekad da li radila nekad main event ili bila nosilac nekog fight carda. Tako da mislim, to sve utiče, mislim da jednostavno Holly Holm dolazi iz boljeg kampa, ima iza sebe bolje trenere, da kažeš na papiru je favorit, tako da ovde ne vidim neko preveliko iznenađenje, znaš. Ali opet kažem. Znaš te fura, to što ova Germanija, ona je stand-up borac, znači ona je kickbox stand-up borac, ona je prva kim bila u tajlanskom boksu i kickboxu, ima ne znam koliko titula ima, razumeš, tako da ja mislim da može, mislim ima šanse, dosta velike, mislim, pazi, kao što ti kažeš. Pa znaš šta, pitanje koga Holly Holm napredovala i u grapplingu, koliko će njih treneri dozvoliti neku vrstu iznenađenja. Možda Holly Holm ima bolji stand-up za MMA, odnosno nju. Ti sam znaš da stand-up u moj taj karijer nije isti kao za stand-up za MMA. Pitanje je koliko tu ova ima iskustva i da li je bolji stand-up borac od Holly Holm što se tiče MMA stand-upa, znaš. A veruj mi da me ne bi me začudilo ni da Holly Holm, ne znam, uđe u klinč ili da prevede borbu u parter, ona već dugo, dugo radi sad već kod Winklejohna i sa Greg Jacksonom radi, znaš, tako da možda će jednostavno, znaš, osjetiti da je tu sigurnije i možda od tog dva stand-up borca mi budemo gledali, znaš, neki klinč ili neki parter, znaš, ali... Da, ko zna, mislim, ono, ja ne vidim ovde jednostavno neko preliku iznenađenje za Holly Holm, znaš. Ali vidjet ćemo, nikad se ne zna, ima je takav sport da jednostavno svako može da pobedi. Da, slažem se. Oni imamo Anderson Silva, Derek Brunson. Nekako ti se Anderson Silva sad posljednje vrijeme bori, nije mi to taj hype. Preke sam Anderson Silva borio. Tako mi je teško da komentarišem ovaj meč, znači...
Anderson Silva, toliko ga volim, toliko sam, znači, on i Josh St-Pierre su mi ono, znači, ceo život. I sad ono kad vidim da dolazi na meče, znači, bukvalno ranije da si me pitao, dao bi ruku da ne može da izgubi, znači, ono, ne znam, meni se svet srušio kad sam ono zajebalo s Weidmanom i ubeđen sam bio da se nije zajebalo da bi ga demolirao. I opet i sa Bispingom, ono, znači, ne može niko da mi ubedi da je Bisping bolji borac od cijele naša, ali jednostavno, eto, tako se poklopi neke stvari i on sad više, znaš, nije definitivno onaj u glavi u kojoj je bio i mislim da njega sad može svako da pobedi. Eto, znači, bukvalno ono, ne znam, znači, katastrofa, baš mi je krivo za njega i uvijek ću navijeti za njega, ali sada ja kažem da je, recimo, Silva favorit, ne znam koliki, jeste favorit i da će ga 100% pobediti, ja to ne mogu da tvrdim, znači, ono, Da, slažem se. Ne znam, mislim, Derrick Brunson, naš, odličan borac. Mi da se razumemo, svi borci UFC su odlični borci, ali jednostavno, nadam se da će Silva bukvalno ono kaže, on bio skoro neki intervju, ostalo mu valjda još pet borbi UFC u ugovoru. Da. On kao hoće da odradi svih pet. A ja se bar nadam da je ovo prvo koje će da ono da bljesne, da bar na trenutak ovo se desi nešto, ono neki opet neki njegov highlight da bude neki knockout, znači ono baš bi mi bilo puno srca, ali ne znam, znači ja, ono bukvalno. Kao što sam rekao u početku, slažem se s tobom, nije mi to više, razumeš? Nekako, pazi, ja, on i BJ Penn su meni bili nekako nepobedljivi, sad to je davno bilo, razumeš? Znači, ja, kad BJ Penn, recimo, imam misli osjećaj za njega, imam tačno sedmo. Kad je BJ Penn izgubio protiv, ovog malog, kao što ja stavim mozak, podmozi mi. Prije kad je izgubio pojas prvi put. Frankie Edgara. Da. Nekako ja sam šok doživio, nisam mogao verovat da on izgubio od Frankie Edgara. I tako mi je bilo sa Anderson Silva. To su dva borca bila, koji su totalno pobedljiva bila. Znači, ja nisam nikad mogu da vidim da će ih neko pobediti. I sad kad su počeli gube, mislim, vidio si BJ Penn poslednju borbu, Anderson Silva, nekako mi onako, samo mi žao, mislim, volio bi da Anderson Silva uopšte se ne bori. I što imam mu nešto u glavi, ako Anderson Silva nastavlja da gubi, meni iskreno ne bi čudo da recimo potpiše za Bellator, a to mislim ni malo ne sviđa, razumeš? Pa nisam pametan, mislim, ako je, nevjerovatno bi mi bilo da on nije uzao pare ili da jednostavno, znaš, da on sad zbog para će da pređe u Bellator, ne znam, baš bi mi ono, ne znam, znaš, Mirko Filipović često to pričao da to ono bukvalno veliki problem kod tih i šampiona i ljudi koji su dugo godina u tome da jednostavno ne mogu bez borenja, bez i onda naši pogrešni potezi se povlače i ono, još jedan meč, on se ostavlja neku mrlju na karijeri i ne povlači se u pravom trenutku, tako da ne znam, mislim, on u onom trenutku da je, ne znam, dobio Weidmana i da se povuko, pa ja ne znam, mislim da bi spomenik imao i u Brazilu i da bi ceo život ostao kao neprikosnoveni, bukvalno, Muhammed Ali MMA sporta, znači, da, kakav Conor, kaki, niko ne bi mogao da mu prismrdi, znači, ono, bukvalno. Da, slavim. Ali, sad ne znam, znači, ono, bilo mi krivo što nisam gledao meč sa njim i sa Roya Hallom, to bi bio sigurno nadmudrivanje, ono, old school, nova škola, ono što tiče stand-upa i neke energije i snage, ali ono, nije došlo tog meča, jer čini mi se da su oni dva puta trebali već da rade meč, nisam siguran. Tako da, eto, mislim da ako sad Anderson Silva dobije Derrick Brunsona, da će vrlo verovatno sledeći meč raditi protiv Silve. Čak vidim Gegard Musashi da je hoće da radi s njim, mada iskreno Gegard Musashi je ozbiljan zalog sad za Silvu. Znači, baš Taj meč, bukvalno, znači, ne znam kako bi Anderson Silva prošao sa njim, znači. Ja to ne bi rečeo da gledam, brate, ja mislim da bi to bilo gadno sa gledanjem, mislim, Gegard Musashi znači, je... Znači, ne... Gegard Musashi je fascinantan, lik se bori, znaš, jako dugo, ne? On je jako mlad, bori se jako dugo, jako puno borbi ima, a tek sad dolazi neki vrhunac. Pitanje je koliko je Anderson Silva gladan uopšte tih mečeva, znači, on želi da se vrati, ono, ali... Pitanje je koliko on gladan zapravo i koliko u njemu ima tog žara ko što je ranije bio. Znači, ja verujem da on želi da uzme i pojas i da ovaj, ali pitanje je koliko on, ono, nesvesno što se kaže u podsvesti, koliko je on 100% ka tome i koliko on može, koliko njegovo telo može i njegov tim. I jednostavno, ljudi evoluiraju, znači, on kad je počeo da se bori u UFC-u i ovaj novi UFC i sada, borci jednostavno su nebo i zemlja.
Da. Jasno, slažem se s tobom. Onda imamo borbu Ronaldo Souza protiv Tim Boeća. Šta ti kažeš tu? Ha, ne znam, mislim, meni bi stvarno, ono, to mi je bukvalno najveći zicer na ovom fight kartu. Znači, Jacare, mislim da jednostavno ovde ne vidim, znači, bukvalno ne znam šta treba, slomi nogu da izgubi ovaj meč. Da, bukvalno mi je toliki favorit da ne znam šta je, jednostavno, malo mi krivo zbog njega, zato što dugo ostaje bez meča za pojas. Mislim da je ovaj trenutno da su i Jacare i Luke Rockhold kvalitetniji od Bispinga, ovaj, čak i od Romera, iako je Romera on je meč dobio. Jacare, mislim da naš, krivo mi mislim da je jednostavno ovaj Jacare, šta god da se desi, sledeći meč mora da mu daje pojas. Znači, ne znam šta će, ovaj, da li će Bisping uspjeti da zadrži. Nisam fan Romera, iskreno navijeću za Bispinga u tom meču, iako ovaj, po meni ja obožavam Bispinga, ali ja kažem, nije najkvalitetniji borac 84 trenutno, ali što kaže Dominik Cruz na konferenciji, znači ono, sve je moguće, ko ikada pomisli da može uzeti pojas i evo, šampion je odbranio je pojas, znači jednostavno takav je sport i ovaj, njemu ne može da se spori, kogoda ispada Michael Bispinga, po meni je greška jer čovek, svi kažu da ima radnu etiku i da je nevjerovatan sportista i da ima nevjerovatnu tu želju da osvoji taj pojas i da je verovao u to i da je ceo život pričao da će uzeti pojas i ostvario. Znači, s te strane, svaka mu čast da se poklopilo neke stvari, poklopilo se, ali mislim da se svakom sportisti poklapaju stvari. Znači, jednostavno, uvek se to dešava, znači ono, niko nije najtežim putem uza pojas ili ne znam karijeru ili ono, znači uvek se nekome poklopi u određenom trenutku dobra godina ili šta god i jednostavno ostvari neke nevjerovatne rezultate. Da. Tako da, ovaj, što tiče Jacarea, ne znam, kažem ti, mislim da je 101 kroz 1 ovdje da je pobednik i da sledeći meč on ovaj, napada pojase sad. Ne znam, ono, mislim da će šansu dobiti 100% ako Bisping pobedi, ako Romero pobedi, tu je Luke Rockhold, ja ne znam, ovaj, pošto su oni već radili jedan meč i Romero ga je pobedio, ne znam da li će možda predati šansu Luke Rockholdu, što znači da Jacare opet mora da čeka, nisam pametan, ono, bukvalno, a najviše mi je bilo krivo što nije došao do meča Rockhold i Jacare. To je meč koji sam želao da gledam više od bilo kog meča u UFC-u. Znači, protekle godine i po dana. Bukvalno, taj meč me toliko zanimao i jednostavno bio ono, kažeš, u tom trenutku Bisping je radio meč sa... S kim je radio meč za pojas? Ne mogu se setim. Sa Weidmanom, sa Weidmanom. Ne, s kim je radio pojas? S Weidmanom, s kim je radio, ne mogu. Svoju pojas. I na što ti ideš, sačo? Bisping, ne znam s kim je trebao da radi meč kad je bio meč Luke Rockhold Jacare. Bukvalno, kažem ti, ono, meč koji po meni su oba borca kvalitetni i zaslužuju da budu šampioni, ono, nemaju taj pojas. Tako da mi je baš mi krivo ovaj, što ovaj, kako se za tog meča nije došlo, ali eto, nadam se da će imati prilike da ga odrade. Da. Pazi, ja isto slažem s tobom, Ronaldo, verujem da će to pobediti. Mislim da nema nekog, da nema ni govora o tome, ali kažem, mislim kao što ti rekao malo pre, svašta se može desiti u borbi, ali definitivno zaslužuje da se bore za pojas, ja ne znam koliko on pobed ima zaradi, evo sad ću baš da pogledam. Mislim ima jedan porad protiv Yoel Romero, ali to je jako zanimljiva divizija. Dan Henderson, ne Vajden, ja sam pogrešio, biš mi radio nešto Dan no. Henderson, znači to on sam zaboravio na nekonače. Imamo tu Glover Teixeira se vraća nakon onog teškog nokauta na UFC 202, gde je izgubio Deontaya Johnsona. Sad se vraća, bori se ovog vikenda protiv Jared Cannonier. Jesi čuo za njega nekad? Ja isto njega nisam gledao, tako da ne znam šta bi ti rekao, sve moje statistike što vidim, ovaj, da ima solidnu statistiku, da ima jako lep skor. Ovaj, ne znam šta bih ti rekao, a Teixeira je imao ovaj poraz, šta znam, u jednom trenutku Teixeira, ono kad se borio sa John Jonesom, kad je bio taj hype neki, kad je bio tu na vrhuncu, stvarno je baš pretio, bio u top 3, top 4, ono, baš je bio
preozbiljan, da kažem, ono, kandidat da može uzeti taj pojas. Sad mislim da je malo se udalje, ovaj, malo više. Tako da mislim da njemu treba jedno dve, tri pobjede da veže, da bi nešto ozbiljnije opet došlo do te šanse za pojas, kako da već kažem. A ja iskreno verujem da će on pobediti ovu borbu, mada bilo bi zanimljivo da se desi neki upset i da ovaj Jared pobedi. Ali šta ja znam? Pa ništa nije nemoguće. E, treba još više boraca, tih mladih koji dolaze, znaš, koji su još nisu se probili. Tešera se već probio, on ima ime, razumeš, a sad treba još više boraca dolaze, što više. Tako da mislim da bi možda biti jako zanimljiva borba. Evo, sad baš gledam Ševa, on je dobio i Rampage-a, i James Cahoon, i Ryan Bader, onda izgubio John Jones i Phil Davis. Tu je vezao ta dva poraza, znaš. I onda je opet sve opovedio Olin Sam Pruha, Patrick Cominsa i Rashad Evansa. I opet izgubio od Anthony Johnsona. Znači, opet taj poraz u trenutku kad ono treba da veže, da, kad mu treba jedna pobjeda da napadne pojas možda ili nešto. Sad opet protiv jedan poraz posle Anthony Johnsona i sad ovo je moj prvi meč. Znači, on sigurno mora da veže bareš dve pobjede i da se nešto izdogađa da bi napao ovaj pojas, znaš. Pogotovo što se sad u poluteškoj se vrti oko Cormiera, Anthony Johnsona i John Jonesa koji ono treba da opet krenja se bori, znaš. Da, konta. A šta kažeš na ovu borbu, Dustin Poirier i Jim Miller? E, taj meč mi se baš dopada, znaš. Jim Millera sam zadnji put gledao kad je radio sa ovim Joe Lozonom. A Poirier, ono, stvarno ne znam, kao da se pronašao u ovoj kategoriji, znaš. Komentarisali smo ga i ranije, ono, bukvalno od kad je izgubio od Conora, promenio je kategoriju. Iako je ovaj meč izgubio, bio, kako se zove, s kim je izgubio ovaj zadnji meč? Izgubio protiv Mike Johnsona. Da, jest, izgubio od njega. Mislim da on jednostavno stvarno, jeste imao par nekih nokauta u karijeri, ali on je generalno mlad borac, ja ne znam koje on ima, 27-8 godina, ne znam koliko ima godina. 29 godina. Da, znači 27 godina, znači ono, jako ima i stvarno dobre šanse i da, ne znam, on je meni uvek tu negde ono, da kažeš top 10, nije mi za šampiona, ali mi je za stvarno tu neko, kažeš, lako može ući u taj top 5. Da, slažem se. Znaš, i tu da se nešto kotira jako dobro, znaš. Njegovi mečevi su uvek ovi, kako se zove, dobri isto. Da, meni se sviđa. Ja, kao što ti rekao, jako mi se sviđa ovaj matchup, znači, neko Jimmy Lermina, ako old school borac, razumeš, nekako mi, nemam pojma, nekako mi se jako sviđa njegov stil borbe i kako se ponaša i sve to. I kao zove, mislim da ova borba može biti jako, jako zanimljiva. I ako pogledaš Jimmy Lerov skor sada, on ima pobjede proti Thiago Alvesa, pobjede proti Joe Lozona. Da, evo sad gledam Dustina Ošerova, znači on je posle Conora ima 4 vezane pobjede u lakoj i onda je izgubio Michael Johnson, znači i tu mi je bio favorit iskreno proti Michael Johnson, znači nisam da će mu pobediti, znači tako da stvarno naš opet 4-1 skoro u lakoj, znači stvarno naš nije opšte za potcenjivanje niti bilo šta, tako da on mislim da ima još godine ispred sebe da gazi, jedino neke povrede ozbiljne da ga ne otrne, ali meni se on kao borac jako sviđa, znači. Da. Baš odlične meče pružuje. Biće jako zanimljivo. Šta sam da pričam malo, šta sam pričam o recimo Bellator posle vreme, mislim ima ponekad neki match-up ovo tipa Chelsea protiv Tito Ortiza, što je bilo nedavno. Da. Mislim smo ranije pričali u podcastovima, ali ovaj ti matchupovi se meni malo sviđaju, tipa Kimbo Slice i ovaj Go 500. Da, 5000. Da, mislim, znaš, to mi se uopšte ne sviđa, a što je jako zanimljivo, mislim da je najbolji prodan pay-per-view što je Bellator ikad imao, je bila Tito Ortiz protiv... Sonnen. Ali recimo sad sam vidio da kao kružu glasina, da se Mike Venom Page treba boje sa Paul Dalian. E, to su borbe koje su jako zanimljive. Znači, ako takve borbe imaju,
mislim da mogu da napravo ozbiljno, mislim da se puno više približuje u celu. Pa slažem se, znaš, slažem se s tom u potpunosti, znaš, ono, mislim, Chelsea i Tito Ortiz, realno svako će pogledati taj meč, dva velika zvučna imena, opet, mislim, ono koji su već u nekom, da kažem, ono, pali neki zaborav. Da. Pogotovo Chelsea Onen, ono, gde ima, ono, ono, bukvalno zlatno vreme protiv Anderson Sile, gde je, ono, ja ne znam, mislim da je to jednostavno možda i meč gde si imao ono bukvalno outsidera koji je mogo da dobije šampiona i koji je bio najbliži tome da ga pobedi i nije uspeo, znači ono, bukvalno on ga je dominirao 22-3 minute, znači. Da. I ovim uspakovao trener. Mislim da, da on to sebi nikad nije oprostio, niti ono, znaš, stvarno ostaje neka velika žal na karijeri što to nije, što tu nije uzo pojas, posle toga onda, ono, imao je, ne znam, pobedio čini mi se Brian Stena i Bispinga, pa je imao onaj tuf sa John Johnson, gde je bukvalno ga John Jones deklasirao. Ali opet je on do tih mečeva dolazio dosta ljudi, znači to osporava njegov kvalitet kao borca s tim trash talkom. Znači ono, on je bukvalno pre Conora McGregora krenuo ozbiljniji taj trash talk i stvarno je ovaj, umeo s tim, ali jednostavno nije imao ko Conor tu vrstu kvaliteta i atraktivnosti da potkrije to sve što izgovori, jer je gubio meče. Znači, on je posle John Jonesa izgubio, čini mi se, od Evansa, dobio je Šoguna, bio šanom giljotinom, i onda izgubio od Rashada Evansa, čini mi se, jako brzo i izbačen je bio iz UFC-a. Znači, ili je pao na doping test, nemo više, ja se setim šta se s njim izdešavao. Svašta se izdešavao s njim. Da, i ovaj, jednostavno, znaš, onda šta je, u jednom trenutku hoće da postane voditelj, hoće ovo, hoće ono, pa potpisuje za Bellator, pa kreće s Tito Ortiza, naravno, tu, ono, prepucavanje i dolazi od tog njihovog meča, mislim, ne znam šta bi rekao, i Tito Ortiz, ovaj, je bukvalno bio najuren iz UFC-a, svi znaju da se on ne voli sa Dana Whiteom. Ono, bukvalno za njih 5-6 mečeva u UFC, on je imao, ne znam, tipa 5 poraza i jednu pobedu, znači, ono, baš je imao katastrofa skor. I onda, ovaj, kako se zove, Deon i mene iznenadio što je pobedio Aleksandra Šlemenka, do duši, tu isto bilo neko prepucavanje, pa je Šlemenko radio 9-3, a on radi inače 8-4. I onda tu je bilo iznenađenje, da je ono, bukvalno završio Šlemenka, da je bio toliko fizički jači od njega, da je to bilo, to je meni bilo prvi put da me on iznenadio onako baš pozitivno. Posle toga, znaš, ono, svi ti mečevi nešto u Bellatoru prati, kažem, nisu me ni zanimali, nisam ih gledao. Ovaj meč sam pogledao sada, ne znam, bukvalno, znaš, ono, za koga da navijaš, ko je favorit, nisam ovaj, nisam nikome dao neku naklonost, ali me iznenadio rezultat u smislu da ga je tako brzo submitovao. S obzirom da je čelisto presnažan, da je rvač. Ne znam, dosta ljudi opet pričao kao namešten meč. Ne znam, nisam nešto sad, ono, ne ulazim toliko, mislim da nije namešten meč, ali svakako što ti kažeš, pre bih gledao sad Michael Venom Page-a ili ne znam šta se deža sa Rory McDonaldom, znači nigde ga nema. Kad je potpisao, ja sam očekivao će jako brzo raditi meč, da će odmah krenuti da napada i pojas taj i da će može napraviti super borbu sa Michael Venom Page-om ili sa, ne znam, sa ovim, kako se zove ovaj Rus što je tu bio, Koreško, on je bio šampion tu, pa ne znam zašto su njega ovaj ispustili. Doveli su ga kao najveću zvezdu, najveće ime koje je verovatno potpisalo ikad za Bellator, najveći transfer iz UFC-a i ništa se ne dešava, znači. Ne znam, pa znaš šta je fora, to što sam pričao ti match-upovi, ti, to mislim, znači, koji nemoj smisla, ne znam što uopšte to radi, dobro, da prodaju pay-per-view, sve to jasno, ali ja mislim da će, ako napravi match-upove, sad kao što smo rekli, Rory McDonald protiv Paul Daly-a ili Paul Daly protiv Venom Page-a, znaš, tako to će biti puno više, bit će zanimljivo gledat Bellator, ja ne bi nikad bio budan do 5-6 ujutru gledam Chelsea i Tito Ortiza, a kad bi se ova dvojica borili, kao što, ja mislim da će biti ta borba uskoro, ovaj Page protiv Paul Daly-a, to ću definitivno biti budan, gledam. To su borbe koje znači, koje imaju neki smisel, znaš, neku, ta velter kategorija će ojačati, razumeš? I mislim, može biti jako zanimljiva, znači, može biti jako, jako zanimljiva. Bellator je potrebno im da pravi više i više ovakve match-upove, razumeš? Jer, neko mi, i sve izgleda neki show program kada dovode
kao što sam rekao, Kimbo Slice-a i Dada 5000 i tako ta ekipa, znaš. Ne kažem što nisu dobri borci, ni to nije bila dobra borba, ali mislim da treba više ulagati u te mlađe i na njih, da ih Bellator radi svoje borci, kao što je UFC radio sa George St. Pierre-om, nekada, razumeš, Matt Serra, kao su oni borili, tu su bili neki smisli bio u tim borbama. A ovo mi sve nekako onako, ne znam, mislim, što to radi, zbog čega takve match-upove prave, mislim, ne znam, slažem se potpuno s tom, nego što sam teo, jedno što sam s tom komentarisao ono, pre podcasta za Rorija, nisam toliko obraćao pažnju i vrlo moguće si pravo da je on baš istršen, znači, ali opet oni su ga potpisali i ni blizu nema neke njegove najave od njegove meča. On je posljednji meč izgubio od Stevena Thompsona, ja ne znam kada je to bilo, i Lobby Roller, ono, kad je bukvalno on, kad mu je smrskao i nos i pola face, ono. A opet je bio blizu da uzme pojas, neverovatno, znači, ono, ne znam, znači, meni on je stvarno topova borac i po meni jedan od najvećih psihopata, ono, bukvalno, kakav manijak od čoveka, znači, borca, znači, ono, on je stvarno ubica meni, ali ne znam zašto u Bellatoru ga nisu iskoristili do sada, recimo, mislim, kad bi napravili meč između njega i Venom Page-a, ili između njega onog Koreško, onog Rusa, ili ne znam, mislim da bi to toliko bilo gledano, znaš, čak i Benson Henderson isto, ne znam zašto nisu iskoristili njega, znači, ono, bukvalno su ga najavili, sećam se, ono, i bilo i pres konferencije i svega živog i ništa, znači, ne znam. Slažem se, ne, evo, kada to je... Ne znam kad je taj meč Venom Page, evo, kad se to da, nešto... Ništa, to se sve kuova nešto navodno. Da, vidio sam da se kače status i da ono... Da, prije... Pa ne znam, mislim, ako dođe tog meča, mislim da Venom Page su favorit, ali svakako da pravi od njega zlatnu koku Bellatora, tako da vidjet ćemo da li će ovo što je on preći ikada u UFC i da li će mu dozvoliti, mada ne znam ja koliko ima ugovor u UFC, ako želi da ga dovede, dolazi ga sigurno, jer mnogo više para imaju da iskeširaju. Da. Sad ne znam koliko on ima ugovor, on ima skor, on je neporažen, čini se nešto, ima 11, 12, 13 pobjeda. Tako nešto. Nizu i dugo se već bori u Bellator, znači, bukvalno, praktično dobar deo karijere tamo, znači, ono. I pritom je neverovatno atraktivan i podsjeća na Andersona Silu u najboljim danima, znači, ono, tako da, neka vrsta dobitne kombinacije, što se kaže. Da. A te ja sam prikomentarišao malo Rory McDonalda još, on je sa svojih 16 godina, mislim, ušao u profesionalne vode, možda i malo ranije. On je bukvalno potpisao za UFC i pre 20, tako? Dobro. To smo pričali o istrošenosti. Šta ti misliš, borci koji krenu malo ranije da se bore profesionalno? To smo pričali prije jednom podcastu, čini mi se, koji krenu malo ranije da se bore profesionalno, puno se pre istroše. Sad ti, da se slaže sa mnom, da li to istine? Donekad da, ali sve zavisi zlatko od tih povreda, znaš, ima si borce, recimo, znaš, ja recimo kad pričam s ljudima koji ne poznaju MMA sport, znači, ja kažeš, tek su ono počeli da ga prate, znaš, oni me pitaju koliko ti imaš godine, ja im kažem 27 i onda oni, kao, znaš, kao nisi ti toliko još mlad za sport, znaš, ali... Jer oni to sve poistovećuju sa košarkom, futbolom, gde su jednostavno ljudi već sa 25, 26, 27 godina nekom vrhuncu tog sporta. A nemaju predstavu da su u MMA sportu i uopšte u boračkim sportima ljudi negde od 30 do 35. godine u najboljem i najzrelijem dobu za taj sport. Da. Ja imam da kažem da, ali recimo u mom sportu praktično dva borca koji su trenutno najbolji, znači kažeš ono Romero i Žakare imaju po 38, 39 godina, ove godine pune 39, 40 godina. Nijedan i drugi nisu ne znam koliko izoperisani, istrošeni i ostalo. Znači sve opet zavisi od tih operacija. Dok recimo imate Habibu Nurmagomedova koji je već tri puta operisao koleno, a ima skor 23-0. I pitanje, razumeš, ti su bili ono skeptični kakav će biti posle tih operacija. Da, jasno. On nas je sve demantovo i ispao je odličan borac, ali opet kažem, pitanje ako on nešto i dalje bude imao problema s tim operacijama, da li će moći dugo godina se takmiči. Znači, on sigurno neće moći da dogura kao Žakare i Romero do 40 godina se takmiče. Znači, to govora nema, razumeš? Da. Tako da, mislim da jednostavno, znači, to utiču i ti nokauti i jednostavno lupam. Kad pogledaš karijeru Rory McDonalda, druže, on je izupucovan sa svih strana, mislim.
Znaš, a onda imaš neke borce koji su samo uvek nešto, da kažeš, nisu imali prevelike štete, nisu, ne znam, toliko izoperisani, nije ih toliko bilo, ono, da kažeš, van oktagona, van tih meča, tako da mislim da, znaš, opet to je ovaj, to je najbitnije. Ti ako imaš 2-3 meča paklena, da si ceo izlomljen, to je ozbiljan problem. A ako već ono, znaš, kažem, ti prolaziš u mečima, nebitno da li dobio ili gubio, bez neke prevelike štete, jednostavno mislim da produžavaš sebi karijeru, znaš. Da, da, ali kad gledam... Tako da, ali, gledao sam jednu statistiku, nisam siguran gde i ko je to radio, gde su ono bile uparivali su borci, sad kao što imaš, recimo u UFC kad najavljaju borbe, imaš statistiku, naravno, ko je koliko godina, koji s koje ima, visina, težina, reach, i tako ostale stvari, ili win streak, dole je bilo opcija, je bila neka nova uvačena gde se zvalo Fight Years. Okay. Koliko borac ima godina, kompjuterski, kako su oni izračunali, kao borac. Gde su neki borci, recimo, koji su mladi, imaju 26 godina, praktično izgledaju kao da imaju 40 godina. U smislu povreda, u smislu operacije, u smislu koliko su štete do sada u karijeri primili. Ne mu setim gde sam to bio gledao i to mi je bilo jako zanimljivo, jer je to bila tema, razumeš, to je bila tema razgovora. Gde su bukvalno ono analitičari, kao što recimo Dan Hardy ovaj, radi isto analitiku, tako su isto pričali o tome, baš o ome što ja i ti diskutujemo, znači, gde ovaj, su bukvalno, znači, ono, pravili kompjuterski, grafički, koji borac UFC ima godina. Kad bi se kao računalo je kao godine borbi, kao našao. Da. I ovi stvarno je bilo zanimljivo da gledaš, bukvalno, znaš, ono. Da. Tako da ne znam, znači to je opet sve od čoveka do čoveka, kako ti se poklopi, koliko sreće imaš, znaš, ono, neko je gurao tako, neko je trpeo, neko jednostavno, znaš, nije zanimao, možda neko uzeo dovoljno para i jednostavno ne želi da uništa sebi zdravlje sa skidanjem kilograma, sa maltretiranjem, pa se povuče ranije, ne znam, znaš. Tako da ovaj, mislim da to tvoje pitanje, znaš, onako, može i ovako i onako se protumači. Da, dakle, tako. Ali definitivno ako ranije kreneš, veće su ti šanse da budeš izoperisan, ispodređivan i ostalo. Da, kontam. A naš te imam osjećaj sada, iskreno, da si Conor uskoro, ali ne znam, to je moje osjećaj i moje mišljenje, da neće on još jako dugo se bori. On će odraditi sad sa Floyd Mayweatherom. I odradit ćeš možda 2-3 borce, ali to je to. Pa ja ne znam da će ošto prije njihovog meča doći, znači, jer iskreno Conor njegov boks meču ne može da dobije, znači, ne znam. Kogu god ja volio Conora više od Mayweathera i kogu god mene Mayweather onako, znaš, nervirao ili ostalo, nije omiljen bokser, znači, ono, ja bih volio prvi da je Conor nakutira, ali Da, to je jako teško, će doći od tog meča, je sad ako njemu interesu da uzme toliko para i da mu je sve jedno kako će proći na tom meču, ili oni nešto burgijaju da se ta neka pravila malo izmene, ne znam možda šta ovaj pokušavaju jedan i drugi, ali ovaj, ne bi me čudilo, znaš, jer Conor je toliko ušao u privatan biznis, vidio sam da bukvalno ima svoju liniju sad, ne znam da li od dela ili čega, znači bukvalno ima nekog kreatora koji izbacuje neku modnu liniju za njega, pa bukvalno kao što Mayweather ima svoje promotions, kao ono će da napravi svoje, ili je već napravio. Znaš, on je toliko otišao daleko da on bukvalno sad može snimiti filmove i raditi šta god hoće i toliko je para uzeo da ne mora ništa ni da radi. Znaš. Sad pitanje je koliko on želi da se dokazuje i sebi i drugima i koliko ovaj, te neke stvari koje zatvrto želi da odradi. Znaš. Da. Malo vidim da je sad počeo da izjavljaju ono, da ga ništa ne zanima sem tog meča. Po meni isto mislim kao ide na ovaj da mu je to greška, pogotovo ako bez UFC-a uđe tu promociju ili ostalo. Ali dobro, mislim, znaš, on je svakako i ranije pričao neke stvari pa su ga ljudi otpisivali i mislili da nema šanse ni da uzme drugi pojas, ni da dobije revanšu ni Dijeza, niti bilo šta, pa je on sve nas demantovo, kogod da nije verao u njega, on je uspeo to da uradi. Da. Tako da od njega me ništa ne čudi više, jer on bukvalno ono, možda radi šta god hoće. Da, znaš. Slažem se. Mislim ja kom tam da mislim da će do dobe borbe Conor će izgubiti, uzeti ogromne pare, odraditi koju borbu UFC i to je to. Mislim to je moje mišljenje. Pa ne znam, ja bi najviše volio da gledam njegov meč protiv Habiba, znaš, ali nažalost izgleda tog meča neće doći. Sad. Vidjet ćemo. Da li će uspeti, neće uspeti, ja bih volio, znaš. Jer ovaj
mislim da je to savršen matchup i da mislim da bi bio nevjerojatan i hype i mnogo veći nego protiv Eddie Alvareza. Ipak je Habib neporažen i mislim da od početka cele priče kad je ovaj Conor spomenuo da bi prelazio u laku kategoriju, čak dok nije ni Jose Aldo pobedio, svi su komentarisali kako ono bukvalno bi ga Habib silovao, znači sa svojim rvanjem i ostalim stvarima. Međutim, sad kako se sve meč približava, odnosno naš mogućnost tog meča, mislim da je Habib pokazao dosta rupa u stand-upu, a da Conor ima snagu da se nokutira svakako. Tako da je taj meč još zanimljiviji sada. Da. Iako je Habib favorit, tu nema šta, znači, ali ono, taj meč bi bio stvarno interesantan i mislim da bi bio pay-per-view, da bi bio još bolji nego protiv Eddie Alvareza, znaš. Da, da bi bio ogrom. A sad da li će oni naći zajednički jezik ili da jednostavno Conor hoće, neće. Ja ne znam iskreno, znaš, nije mi jasno kad čitam recimo UFC-u, odbio borbu, neće da brani pojas, neće s ovima. Nije mi jasno kako to funkcioniše, jer opet to nije, ne znam, neka nižerazredna liga ili organizacija, pa sad ja hoću ili neću, znači ti imaš ugovor sa njima, ti si šampion, ja sam to zamišljao. Ti si šampion UFC-a, nebitno koje kategorije, mene pozove, znači kogoda me pozove, imamo sastanke, znaš, treba da braniš pojas, braniš ga pojas proti tog i tog. Kraj priče, znači jednostavno, zašto služi ona rang lestvica, ne znam, top 10, top 15 boraca, ili tako nešto, znači ok, ako je neko povređen ili nešto tu treba, ali to mi je fascinantno da bi sve više vidim kao ovaj neće se boriti s ovima, neće se boriti s ovim, traži nešto treće ili ono. Znači ono, ti ako si šampion ili si već na tom nivou najbolje organizacije, svjetski šampion, ljudi te smatraju se najbolji borac sveta, znači po meni poziv od čelnika, druže, tad i tad, tog i tog datuma, prijatno doviđenje, idi spremaj se, radi svoj posao, razumeš, tako da ovim, ne znam kako to funkcioniše, to me zanima, znači, bukvalno jer sve više vidim da se ti mečevi otkazuju, onda se pravi neki interim weight, title, ovi oni i ostalo, znači, tako da, gubi smisao, definitivno gubi smisao. Slažem se, totalno s tobom. Pa ne znam, vidit ćemo kako će se sve to izdešavati, ko će s kim se boriti, kad, kako, sad im ovo, jedna borba sigurno je Tony Ferguson i Khabib, to će biti jako zanimljiva borba. I odličan meč, znači jedan i drugi borac fenomenalni, znači bukvalno ne znam ko će pobediti taj meč, jedva čekam da pogledam taj meč. Ja isto. Aleksandre, hvala ti na ovom podcastu, uvek mi je zanimljivo s tobom pričati, pa čujemo se. Ćao Zlatko, pozdrav tebi i slušateljima koji nas verno prate. I slušaju. Naravno. Ćao. Ćao.